Ćao ljudi, ja sam Vuk i danas ćemo igrati Clash Royale kao što smo i rekli. Da vidimo kakav je ovo deck. Evo vidite, imamo Zap za razbijanje raznih horodi. Imamo Rage. Ne sami da služi Rage. Imamo Ice Wizard da ga šaljemo u kombo s nekim. Imamo Barbariance kao odbranu i napad. Imamo također njih kao odbranu i napad. Imamo Graveyard. I Hog Ridera. I njega. Sad ću vam pokažem bitku na bota. Kako ja koristim ove karte. Prvo ćemo ovdje izbaciti Hog Ridera. I zatim Ice Wizarda. Nema veze. Eka. Ups. Ne mari. Sada ćemo izbaciti Graveyard i Rage da vidite samo kako to izgleda. Čekamo da se zapuni još malo eliksir. I krećemo. I ode za čas. Ups. Moram da se preparujem povodom ove armije. O ne, peka. Apsolutno se ne brinem. Potroši eliksir. Sad smo bezbedni. Treba da ga pošaljem u kombo s nekim. Ups. Ups. Idemo Rage. Pa faktički... Tako. Go. Ma bravo. Kakav lik. Ups. Izgleda ovo nije bilo dovoljno, morat ćemo Wizarda. Idemo jajsa s njim. Tako. I pobjede naša. Sada već znate kako. Idemo na prave igrače. Kao što smo i rekli, starting pack. Probao i neku hordu, znao sam. Svako to uradi. Skoro svako imam bar malo mozga. Pa tu znam što ću povodom Valkyrija. Dovidence. O ne. Dobre. Čajno dobro. Samo da znam likove koji izbacuju Baby Dragona na Minion Hordu. Opet da se ne izgubi da idemo na King Tower. Ništa ćemo još jedan. Da, to je.
Oh. Rage. O ne. Ovog puta se stvarno noobski postupio. Mera pestovnosti. Idemo. Ha, možda i pobedimo, znate. Nemamo baš neke visoke šanse da pobedimo. Ne dolazi u obzir da odustanemo sad. O ne! I on ima prokleti graveyard. O ne, o ne, o ne, o ne! Zdravo, veštice. E, neće će ovog puta. O ne!